cvetovi od šipka. Jedan grm, tu sam prošle godine to brala, ajmo sada da naberemo. Evo je rusa. Evo ga i jorgovan, ali nije cvetao. Pozdrav ljudi, ja došla na jedno tajno skrovište gdje ja dolazim svake godine, a to je ovdje pored vode, da vidim šta imam, tražim neko cveće, to jest jorgovan, ako budem našla, ali idem da vidim prvo šta ima, tako da sam započela ovaj vlog, da vas vodim malo sa mnom, da vidimo šta ćemo naći i gdje možemo naći. Bila sam pored vode i vidjeli ste kornjače, tako da, eto, kornjače su baš onako velike. Jedna je velika, jedna je malo manja. Baš su me zainteresovali, pošto je krenula i sezona pravljenja mojih bilja. Ima caratija, tako da sam došla da vidim šta imam ovdje, šta mogu da nađem, pa vam snimam i ovaj vlogić. Evo ima vrba. Bila je prekjuče Lazareva subota, tako da, eto, i ovdje se to slavilo nešto u vezi toga, ja sam ponela ovako da vam pokažem. Ponela sam kesu, makaze, ključeve i ja u zelenoj, u travi, neće niko da me vidi u travi, samo da nema krpelja. Jedan mali story time, nisam stigla da vam ispričam, bila sam jutros, završavala neke svoje obaveze i rekao hajde, juče sam pravila pauzu u nedelju, danas je ponedeljak, nisam išla na trening, kažem hajde Ljubice, podiže se, 3 nedelje nisi trenirala i sad sam bogme išla 4 ili 5 dana uzastopno, tako da sam išla i na trening i sad sam sišla da vidim šta ima ovdje, da li mogu nešto naći ili ne mogu naći. Evo, vodim vas na još jedno mjesto. Ako se sećate onih panjeva, još uvijek stoji. Evo je i loza, ovo će mi trebati posle da naberem. Vršljen. E, neko se setio, pogledajte šta se neko setio. Ostavio je hranu za životinje u običnoj flaši. Evo, neko drvo se ovdje slomilo i bilo je čak i obezbeđeno i po starosti vjerovatno se ovdje sručilo. Ovdje, drugi deo vode. Pogledajte kako je to lepo. I čista je voda, mogu da vam kažem. Baš je čista. Ne vidim da li ima riba. Evo ga to drvo. Predobro je. Sećate moga mesta gdje sam ja odsedala. I gdje možda da me nađete nekada ako šetate. Ja idem nazad. Ovo mi se sviđa. Ovo mi se sviđa. Čak sam posadila i kod mene na terasi imam. Ali okej, okay. Ne znam da li će da sve to bude okej. Okay. Evo, drva, kome treba za ogrlj. Čudno je da niko ne dođe ovo da odnese. Pošto tako će istruleti. Ima dosta ovako lepih. Evo, jedna gospođa šetala je kera. Pa smo se zamenile da bi mogla da slika. Mislili smo se da može da slika kornjače. Tako da je ona došla, ja pitam gdje možem da nađem jorgovan, ona ne zna. Evo ima još jednog zanimljivog dela. Gledajte kako je to lepo.
baš je dobro. Ovdje ima još jedan putić dole do vode, ali ja ne smem, nemam čizme i strah me da li nema kojim slučaju možda neka zmija. Nisam baš nešto voljna da to gledam. Nema ovdje ništa. Na drugu stranu da pogledam da li uopšte nema jorgovana i treba mi još neko bilje koje mogu možda da nađem. Pošto ko je pratio i ne znam kad će ovaj vlog da izađe, trebala sam da budem u Srbiji prošle nedelje. To je negdje bio 25. i 26. Međutim, zbog promjene malog plana nisam otišla. Nisam otišla, promijenio se plan, ali dobro, bit će to sve ok. Moram da završavam i tamo u Srbiji i imam i za Hrvatsku i za Bosnu. I prosto ne znam, to jest za Republiku Srpsku, ne znam kad ću sve da stignem. Tako da imam baš dosta obaveza. To je to, ali sam danas vodila sa mnom za ovaj prelepi pogled, ovo sve lepo pored ove vode. Pa da vidimo šta ima. Evo neka žena viče kome Martina. Kuća se zove Martina. To je devojčica je. Tako da gledajte ovako kako je. Ja sve u zelenom, zelena majica. Bila sam na treningu i sada se vratim kući da se tuširam. Evo jedna gospođa trči. Ovdje su staze za trčanje, ima dosta. Mislim da ima. Ne znam. Ovako da. Sadite ove lepe stvari. Ponela sam i dukcericu, pošto sam daleko od kuće. Ali dobro, našla sam evo nekog cvjetića koji meni treba. Sad ćemo što ćemo da naberemo. Bar nešto da nađem što budem našla, to je. Ajmo. Tamo dole ima putić, ali ja to ne smijem da idem. Mlad orah. Mlade orahe mi mogla da ostavim. Oni su isto dobri. Možda će moja snaja nešto da završi. Ovdje ima dosta ljudi. Mogla bi i mlad orah da ostavim. Da ima macerati od njega. Nije jako dobar za neke stvari da se odradi za kožu. Ali vidjet ću da li ću naći, ne mogu da priđem. Dosta je zaraslo korov. Evo i rosa ivice. Ovo bi mogla da ostavim. Ajmo da pravimo i to. Evo je rusa. Ali imam samo jednu kesu. Ovdje ima baš dosta. Ona baš traje. Pogledajte koliko ima. Evo ga jorgovan, ali on nije cvetao. Vjerovatno je zabačeno. Ovdje i koprive i rusa i sve živo. Pogledajte što je dobro. Morat ću da dođem još jedan dan, definitivno. Definitivno moram doći još jedan dan jer ne mogu da priđem. Imam samo jednu kesu. Ovo sam obrala otprilike za litar imam. Tamo ću za sebe da imam ono, da ne moram da razmišljam za dobra ulja. Tako da ću sebi da spremim, a za sve ostale moraju malo da čekaju. Jako je teško da se sve ovo nabere i da se spremi. Samo što ljudi to uopšte ne shvataju. Koliko je truda i svega toga. Idem na drugu stranu pa ću pogledati da li imam još negdje da naberem još nešto. Šišarke možda se sakupe, a oni ih u prodavnici prodaju za, nemam pojma, 5-6 komada za euro, 2-3, zavisi kako u kojoj prodavnici. Ovdje ima za džabaku. Samo što meni ne treba, ja ih imam već dovoljno. Gledajte ovo. To je to. O, ima i beloga. Hajmo i ovo da naberemo. Ovdje se, od prošle godine.
sve ustojalo. Prošle godine možda se poseje. Evo kad sve tiči. Pogledajte kako je dobar plac za kuću. Koliko li ovo košta, parčence? Ovo je dobar plac za kuću. Ko zna koliko košta ovo parče? Mada ima ovdje neki orah koji bi trebao da se očisti, ali evo, neko je ogradio, vjerovatno čuva plac za kuću. Eto. Ko zna koliko je ovo parče? Znači, vjerovatno je preskupo. Promašila sam kud sam hodala. Ali nema veze. I evo. Čini mi se da ovo je novo došlo. Nisam 100% sigurna. Ovo, evo je voda. Ima vam unazad, ljudi se već sunčaju. Jer je ovdje jako lepo. Ako se sećate gdje sam radila vlog prošle godine, predobro je, može ovdje se sedne, da se donese nešto za ručak i da se ostane cijeli dan. Hajde vi uživajte u ovome. Da vam pustim malo muzike. Predobro, znate da ja svake godine dođem i tražim da se mi dosta da snimim ovdje ovako lepo nešto, ali eto, nikako nemam vremena da stignem da dođem i eto, trebalo mi je danas nešto od bilja da nađem, jer je ovdje onako pričisto. Tako da, to ću danas da ostavljam, imat ću pune ruke posla, ali našla sam samo eto jedno, a trebala sam bar dva, međutim našla sam rusu, ali nisam sigurna da vratit ću se neki drugi dan da dođem. Da vam snimim još nešto lepo. Slušajte ptičice. Neću da palim muziku da bi mogli da čujete ptice kako cvrkuću. Gledajte kako drvo gledaju da ostane što duže da može da ima koren i da ga ne unište. A jel čujete ptičice kako lepo cvrkuću? Evo je dole voda. Još jedna tužna vrba.
Uživajte u ovom prelepom pogledu. I listovi mladog oraha. On je dobar za želudac. Tako da ja već imam čaj od njega. A i hvala Bogu više nemam problema sa želucem. Našla sam i listove mladog oraha, ali imam čaj. Imam ovdje još par ovih ružica da naberem. Mada ja više nemam problema sa želucem. Kad sam promijenila ishranu, ja nemam više problem sa želucem i sa tim stvarima što se tiče bolov u stomaku, osim kada jedem nešto što ne smem da jedem. E, onda je to već druga priča. Ovako ću. Ovdje imam klupu jednu, gdje ću sad da malo sednem, da spustim moje naočare i da vam kažem nešto. Kako bi ja voljela neku kuću pored nekog ovakvog jezera, pa čak i veštačko da bude. Neko veliko dvorište, travu samo da bude, da nema ništa što se tiče da mora da se nešto mnogo održava, mada i košenje trave je jako veliki posao. I onda ovako sedite i uživate. Kad se samo setim koliko sam radila, da sam radila po dva posla, da ne znam šta da vam kažem, znači baš je bilo onako mučno. Mnogo sam radila, a sada bi ništa ne bi radila, a sad radim šest puta više. Dok sve ovo napravim, dok sve ovo sredim, baš oduzne vreme, ko zna ko je pratio, znači treba mi po dve do tri nedelje samo da filtriram ulja, jer ulja, filtriranje ulja je jako mukotrpan posao. To ide kap u kap. Ne samo to, nego i uopšte branje, tretiranje, prokuvavanje više meseci. Baš treba vremena, ali dobro. Šta bi drugo i radila? Negde sam se i pronašla u svemu ovome, u miru, sve polagano, ništa ne moram da žurim. Ništa nisam obavezna da sve moram danas da završim ili da mi 8 sati posao danas, ako hoću spavam, ako neću odmaram, ako hoću da radim onda radim. Evo danas sam izašla ovdje da prošetam i da idem to da sve ostavim u kući, da to sve se pravi, a ja ću poslije polako da čistim kuću, da završavam tako nešto, da se tuširam, pošto sam bila pre nego što sam stigla ovdje, bila sam na treningu, tako da eto. E pa dok sam ja ovdje još, vi ovdje uživajte. Još nisam prošla sa druge strane da vidim šta ima tamo. Ali ovdje je tako lepo, sunce, uživanje. Čekaju me još dosta obaveza. Samo da se sedi ovdje je predobro. Toplo je dosta. Prekriče je bilo tako hladno, sada je pretoplo i totalno samo da se čovjek razboli. Tako neki lep vetar. Ali totalno se oznoji čovjek. Svugde ima kante za đubre da se ne baca bilo gde. Menjaju čak i džakove, ovdje prolaze menjaju džakove. Ovdje neka veća životinja je izašla. Kanta je malo propala. Ali evo jedno drvo je već palo i to nisu izvukli. Čini mi se da nisu to izvukli, da nisu ništa uradili po tom pitanju.
dosta ste mi pisali da snimim ovakve prelepe delove. Ali evo, predobro je ovde. Eto. Ovde ima još neki svetiće da naberemo. Pa polako idem kući. Da odradim ovo sve, treba da se sve stavi, da se kuva. A ja ću polako da nešto radim u kući. Neću da žurim uopšte ništa. Ovo mi je sve visoko. Par cvetića mogu samo da naberem. A gore što su prema suncu lepo cvetali, sad ću da vam pokažem, predobro, ali visoko su. Par cvetića, a pogledajte ovde gore. Ali je previsoko, ne mogu da dohvatim. Sad ću ja samo ovo da naberem što mogu i to je to. Završavam. Pogledajte ovde par cvjetića, a pogledajte ovde gore kako je cvetalo. Ali sve je visoko.